Smogla snage da progovori. Srpski DJ Igor Garnier iznenada je sinoć preminuo u 31. godini tokom treninga u Vašingtonu. Talentovani muzičar je novobeogradskih blokova, godinama živi u Americi, a kako je potvrdio njegov prijatelj, Igor je samo pao u teretani kao pokošen. Hitna pomoć je ubrzo došla, međutim nije mu bilo spasa. Kada su lekari stigli, mogli su samo da konstatuju smrt. Prema nezvaničnim informacijama, mladom umetniku je neverovatnije stalo srce. Igor je bio više od 7 godina u vezi sa Minjom, ćerkom popularnog pevača Željka Samardžića. Ona se oprostila od njega ovim rečima. Malo je reći da me vest šokirala. Prekinuli smo kontakt od kada je rešio da zauvek ostane u Americi, što se desilo pred 8. godišnjicu naše veze. Živjeli smo 6 godina zajedno. S ljubavlju stvarali muziku koju su mnogi voleli. Bio je jako talentovan momak, vredan i zdravih navika. I dalje ne mogu da verujem da se njegov život tako brzo ugasio. Najiskreniji saučešće njegovoj majici Renati i celoj porodici koja ga je beskrajno volela i podržavala ceo život. Nek mu je laka zemlja i večna slava, napisala je Igorova bivša devojka Minja Samardžić.